Adnan? Adnane? Šta igraš ti? A? A šta je to? Od avion. Avion? Avion. Okej. Šta ti, Arman? Fudbal. Fudbal. Blago se vam. Blago se vam. Amar, šta ti igraš? Igrao sam sad. Katastrofa. Jeste naoružan do zuba. Igrajte, samo igrajte. Gledaj, sve trojica. Kako im je fino. A tamo fino, gledaj. Gledaj, kome čuči Xbox? Xbox niko ne igra. Igrali ste Xbox? Hoćemo sada ovo. Pa šta će poslije toga da bude sine? A vaš babo kad je bio mali igrao se sa kamenčićima sam se igrao. Sa klikerima. Ide li? Pa što ti igraš, sine? Pa ti je uzeo iPhone. Hajde. I snu sliku. Dobro. Eto. Samo da vam kažem, znači, vidiš, kad sam ja bio dijete, ja sam se igrao po blatu, kako se danas vremena promijenila, ha? Po govno. Šta će sutra biti novo, ha? Da vam kupim, šta će da vam kupim? Ne znam. Šta još osim toga? Šta želiš da ti kupim još, ha? Hajde vidim baš. Kad? Šta ćeš ti? Ja hoću pravu loptu. Pravu loptu. Pa lopti sam je kupio 50, pa se sve probuži. Aj, pravu loptu. A ne ovo. Kako su današnja djeca, vidiš kako se to zabavlja. Ide li škola makar? Pa ide. Znam da ide. Ide tebe tvoj baba. Tebe baba. Nikome. Voli vas baba, samo igrajte. Kad ja nisam mogu igrati, te vidi.